Evo nas ponovo ovde. Tako je. Tu, da, evo nas na samom kraju. Tako pa da zaokružimo sve utiske. Vi ste bili oduševljeni, rekli ste da je Pirot pravi sportski grad. Pretpostavljam da ćete tako otići odavde, ne sugeriram. Tako, idemo kući punih utisaka. Naravno, Pirot je položio, ja mislim da je spreman za olimpijske igre koje ga očekuju 2020. godine. Upoznali smo se sa celom infrastrukturom. Ostalo još nekih malih detalja da se dovedu u red, tako da evo samo ovaj ambijent pokazuje da je Pirot spreman za tako nešto. Sada prisustujemo upravo završnici republičkog takmičenja u futsalu za devojčice srednjih škola. Ove utakmice za peto i šesto mesto i to. Kako je generalno ona informacija, je li bilo nekih problema, je li bilo povređenja? Na svu sreću, takmičenje proteklo u najboljem mogućem redu, nijedno nismo imali nikakvih problema, sve je išlo kao po planu i to je to. Smeštaj bilo, grad, sve je bilo okej. Grad je prelep, smeštaj je zadovoljavajući, sve je bilo u najboljem mogućem redu.